za Pčinjski i Jablanički okrug, svi rasadničari, svi oni koji proizvode voćni i lozni kalem, moraju da imaju našu kontrolu, nultu kontrolu i sve kontrole koje idu u toku proizvodnje, i svaka sadnica dobija, znači, svoj broj i na neki način je u sistemu kontrole. Dobija se sertifikat za prodaju, znači, tog materijala, bilo da se radi o voćnom ili loznom kalemu, i mogu da kažem da je izuzetno dobra stvar za proizvođača koji proizvodi kalemove, ali je veliki benefit za kupca tog kalema koji tačno vidi gde je kalem proizveden, na koji način je transportovan, i tačno se vidi da li je sertifikovan, da li može da... Dakle, jedna garancija je dostavna. Da postoji određena garancija, naravno. Tako da, u svakom slučaju, proizvođači sa kojima sarađujemo su zadovoljni, proizvođači sadnog materijala, a s druge strane i kupci koji kupuju za svoje manje ili veće parcele, takođe pokazuju zahvalnost i interesovanje.